Još je Star Trek, još je drugi, koji treći na svetu. Treći na svetu, brate. Aaa, fuj skin, brate, šta je ovo? Ljudi, šta bre, da se... fuj skin, znaš da... ti koliko je to retko, bre. Ti. Šta je ovo, rank, pa tvoj rank mi smešan, brate. Pa gledaj tvoj rank, šta je to? Pa ne, ajde, ajde što sam u matchmakingu Supreme. Ali stvarno ne smijem da dozvolim da budem Supreme u Wigmanu. Tako da ljudi, tu sam sa Džidžovićem, danas igramo Wigman. Ja sam okej, okay. ovo je totalno drugačiji intro od inače. Koju ćemo mapu igrati? Hoćemo da igramo ove nove ili šta da radimo? Da stavim ovu nove i da stavim Inferno. Može, doktore, idemo u taj global ponovo. Idemo da vidim samo koji si ti. Jao, brat me zajebavao na streamu kao Novke Supreme, ovo ono, u Wigmanu, a gledajte njega, po nema rank. Ja sam sada... u tom trenutku bio global, sad nemam ranka, ali nema vez. Ne, Džidović, ja sam bio na tom streamu, nemoj da lažeš, nisi bio ni global, nego si ušao ovako i gledao si i ovako se 5 minuta smišljao šta da kažeš jer vidiš da nemaš rank i onda ovako kaže... A ja zajebavo Novke, ta što je on Supreme, a gledaj, ja nemam rank. Znači, bukvalno je to bilo, bukvalno je to bilo. Ja ne mogu da verujem, ali nema veze. Ajde, sad ćemo imamo koji ću rank da dobijem, može? Prego što počnemo sa videom, veliki pozdrav za Johnny-a, Plastelina, Plastelin, Iliju i Nikolu koji su me zapratili na Instagramu. Vi ako želite pozdrav, obavezno me zapratite. Ljudi, igramo neku potpuno novu mapu, znači ovu mapu nismo igrali do sada i kao što ste već vidjeli po naslovu videa i po thumbnailu i sad se vi pitate WTF kako može taj skin da košta 1000 dolara kad je na Steamu koliko? 4 dolara, tako. Baš tako. Problem je što Džidžović prati malo tržište CSGO-a. Kako je to zapravo pametno izgovoreno sa moje... Evo ovaj Deagle. Evo recimo ovaj Deagle, ljudi. Ovaj Deagle koliko... Pa, sad više ne košta ništa, brate. Kad si ga ti taknuo, više ništa. Jao. Taj Deagle, ljudi, inače je na marketu dosta jeftiniji nego za on... U odnosu na svoju pravu real cenu, zato što ih postoji samo 9 komada, baci! Evo, doktore. Pa ne mi bacaš napred kao care, brate, viš, kao oko imate. A inače nisu takvi krugovi i upravo zbog toga ovaj Deagle recimo košta pa 1300-1400 dolara ti možda mu zadaš sve. S, brat, najlaganiji. To što Džidžović to prati i njegov aug... Njega ćemo posle dopujemo, a? Sid isto ima 20 komada na svetu i jedan od najboljih flow. Ne, tvoje prva dva su na svetu, tako nešto. Gle ovi, šta je ovo, brate? Ja ne znam nič gde ovde trebam da idem. Pa gde je lik, brate? Java skripta me ubila. Uglavnom, ne znam da ste me skapirali, ali trebate da pratite to. Koliko god skin nekada bio dosta niže cene na marketu, on zapravo može mnogo, mnogo više od toga da vredi, jer morate da pogledate koji je float pod jedan i koji je seed na njemu da biste znali koliko i postoji na svetu. Ja ću vam dole ostaviti link tako da možete proveriti za svaki vaš skin koji je na svetu i ako je prvi na svetu, realno vi možete da mu zadajete cenu. Džidžović je prvi, već mu nude likovi za UG po 1000 dolara, neki kolekcionari. Ali Džidžović želi da ga ima, jer znate kakav je Nikola Dž. On hoće da bude autentičan u svemu. Tako je. Ne, kad bi ja prodao nekom ove skinove, nikad. Evo ti auk, pa mi smo te strane. Nema ves. Ali gledajte vi ovo, gledajte, nema šta, lik se obogatio, daj da vi množić, dođi vam, priđi. Da si ga dropujem? Ne, moraš da mi dropuješ, brate, ali, znaš šta mi se sviđa, što i ovdje furaš te crne naučare, brate, lik puca. O, primio sam, ja ne znam mapu, znaš Nikola je... Pazi, može levo i može ovamo, dođi vamo. Evo ga ovdje, pazi, desno je tu. Pusti mene prvog. Bravo, Nikola, bravo. E vidiš, hoće mi dropaš Deagle. Hoću. Sad imam pare, ajde. Ajde, dropaj mi Deagle, da vidimo taj čuveni Deagle. Kao što vidite, znate, vi sve, verovatno svako od vas je vidio ovaj skin, ali gledajte kako njegov ima kao oko. Još je Star Trek, još je drugi, koji treći na svetu. Treći na svetu, bret. Ja ne znam gde je ovaj čovjek, evo majke.
A ne, možeš ti kada je nesposoban čovek ima ovaj dio. 6 HP ima posle. 6 HP, ali dolazi ti leđa. Kakva je ovo mapa, bože me sačuvaj. Ja ne znam šta smo mi ovo startovali. Boja smo pustili onu novu, kako zove, Inferno. Okej, okay, Džidžuvić izgleda ovo klačovati. To ako čujete neke pozadinske zvuke, to je njegova mama. Da, koja pokušava Savu da istera napolje, ali Sava neće igra igrice. Mislim, aj, realno, ljudi, da se ne lažemo, šta idete napolje, igrate futbol, ovo se povredite i ostavite kod kuće. Sad, pogotovo kad je ovakva situacija, igrajte igrice. Ne znam skupljajte skinove, bre. Ne znam ko je normalno dete ide napolje da igra futbol u ovo doba. Ajde bre, šta pričaš, dečko, smiri se. Uzmi bre taj digli i tišina. Ajde, uzao sam. A neću više ni diglom ni da pokušam, jedva čekam avog da mi dropaš kada budemo od svete strane. Možeš brate samo neki kill uzmeš ako nije problem. Pazi desno tu, pazi. Ne radi mi to. Bude bilo gde desno, pazi. Stvarno? Eno ga onda gore. Evo, bravo, evo ti kill brate, evo, znaš kako sam ga lepo ispratio? Au brate, kad mene Džidžović keruje. Ti to imaš? Diamond Operation. Diamond Operation, naravno. Ja nisam stigao da uzmem. I onda kažu, novke, ti igraš stalno counter, kako si tako loš? Gde igram stalno counter, nisam misije prešao. Tiš, brate, se ne vidi, na ovoj mapi se ništa ne vidi. Ovo je, brate, CT mapa samo takva. Znači, razvalit ćemo ih na drugoj strani, brate. Ajmo, bre, idemo samo s levu stranu, ja ću da flashujem desnu. Znači, čekate čovjek odmah tu levo, da znaš. Ne tu. Iza sajta, negdje tu je. A evo ga iza sajta. Brate, stvarno ne mogu da skapiram mapu. Ni ja, brate, što je najgore. Gdje ima AWP? To je neki isto poseban. Običan. Daj vidim koji lik, brate. Kakav si. Joj, brate. Samo da vidim, brate. Ne, on, brate, ispikuje ova javascripta, brate, kako bi ga tuku uživo da ga vidim, jao. Ne, ja sam komentator ovog meča, brate, kasno. Viš da ima VM, ima... Važi, ja, ima wallhack ili te video, možete čak i video iz toga Google. Ma, kako da neči, trčina smrljiva, kroz vatru me video. Gde je doktore, gde je sad nama sajt? Ja sam izgubljen, brate. Nemam pojma, brate, vamo. Ajde, ja idem levo, ti idi desno. Aha, provalio sam. Ja sam mislio da ovako retardirane mape samo ti poznaš. Da li oni mogu da mi dođu gore sa balkona? Ma, ovo su cheateri, brate. Nemoguće da mi ljudi van tepuju ovako. I taj te vratno na terasi. Okej, da ja da provam da dođem do te terase. Viš, on planta, brate. Viš, on planta lik, brate. Isto me tako ubio, brate. Isto me tako ubio. Ali ja sam, ljudi, mogao da odem tamo i da ga sačekam. On planta na prvu, brate. Kako ti znaš i sačekaš me tu? Ej, on nije išao napred, nego je znao da ja pušujem tu ispred. Znao da može, brate. Gdje se brineš, evo dolazi ti ovaj da te ubije. To je ovo. A isto, ovdje ti je oko zapravo. Ti si meni uzeo Miloša HD-a da bi... Ma da vidim koji ti si lepi ovo skin. Ma ovo su cheateri novke, vrati. Ma dobro. Samo opušteno. Ne mogu da verujem, 84 u 6! Ajde se penjamo gore. Ma kakvi, sad ću idem prvo. Obojica. Drugi ti je gore, ne idem bo. Bravo. Se ti popeo nekako do gore ili si išao ovdje preko... Da, ma popeo ću joj gore, bet. Preko respiratora, kako se zove ovo mjesto? Ajde, kalaš, ajde. Ajde, eo, Asimov, kalaš, pa nikad ne... Ajde, uzemo još jednu rundu pa da vide ljudi taj aug, a? Ajde to promo. Da vide bar u ovom gameu aug, da ne moraju da čekaju sljedeći. Ima, bre, lik, cheat, znaš koji? Gledaj, da, jedan i drugi. Jedan i drugi, aj samo izađi, brate, i vajtovao sam te već. Evo dobio sam kutiju, brate, ja sam još ponadao nova kutija, meni kada je nova kutija, meni daje stare, brate, znaš kada će meni da da novu, kad izađu još dve,
Ljudi, igramo i ovu novu drugu mapu koju su bacili, odnosno Inferno. Ja rekao Džidović odmah da mi pošli, da mi baciš skin kad ono zagrevanje ovdje u 1-1, brad. Pa, hvala Bogu ovdje ima. Ajde, bar ove da pocepamo da vidimo taj tvoj Supreme kako će da sija, brad. Ajmo, jesi li spreman? Spremniji nego ikad. E, pa CT strana smo, možda mi i ti pokažeš taj Deagle u ovome. Deagle si mi pokazao onaj AUG. Njegov AUG je ceo zelen, mislim vidjeli ste u intro sam verovatno. Ej, idi short, idi short. Ne, moj je long uvaj bio i uvaj će ostati. Evo ga, jedan na midu, ja se vraćam nazad. Idem na site, upadam site. Jedan ti je pit. Full? Neka ga. Ma neka ga, brate, pao je. Evo ti ga drugi long, vezi. Arch. A znam, brate, ali mora u pit da dođe po bombu. Razumeš? Razumem, apsolutno. On ti prošao sajt malo. Pa on možda prođe, brate, ali on mora da ode u pit da uzme bombu. Dok on ode, dok overi sve, dok uzme bombu, on je sad u pitu. Pa možda čak i nije. Ne, on i dalje mora da ode u pit, razumeš? On je tek sad otišao u pit. Planto jebe me. Bravo majstore! Kako sam ga odradio, brate, nego eto. Brate, game sense imaš, nego imao sreće čovjek, strašno. Eto viš, brate, tandemski je lepo. Jesi uzu MVP slučajno? A? Jesi uzu MVP neke slučajno? Nisam, brate, ali ne znam da li možda poročitaš na tabu ko je prvi. To me samo zanima, ne zanimaju ti MVP. Dečko, vodiš me za jedan poen, smiri se bre. Dečko, vodiš me za jedan... Sačekaj. Evo imam i MVP i ne znam šta bi ti rekao. Gled sad, od shout. Ajde, prati, potroši realno, ajde. I sada vi kažete, aaa, fuj skin, brate, šta je ovo? Ljudi, šta bre, da se, fuj skin, znaš ti koliko je to retko, bre. Ali 30 komada samo na svetu postoji. I sad ovaj čovjek nije ni svestan da se ja njega ubio sa skinom koji vredi 1000 dolara. To je najveće ono, možda vredi koliko hoće zato što Džidžovi zadaje cenu, a s obzirom da on ima prva dva na svetu, treći je... Koliko je treći? Negde oko 450 dolara, a on ima mnogo bolji flow, tako da... Es, brat. Kažemo negde oko 1000 dolara. Mada bre, on sam puca, gledaj ovo, sam me navodi gde su igrači. A da. Gle ovo. Sam mi pokazuje, znaš? Odmjeno. Da, brate. Koliko je... Bravo, aco, majstore! Te, jaaa, Nido! Evo ti Deagle uz kombinaciju, vrat. Aj, to bi mogao realno, to je. Čekaj, ne, taj odvratni. Nije ni ovaj odvratni, ovaj. E, taj. Stat trakovan, brate, Deagle. Aj, sa njim ću da probam da nađem neki frag. Brate, sam puca, da li mi veruješ? Sad uzmi ja. Ali ove, znaš što je fascinantno? Što su dodali petlo i kokoške, trebali su... Kao da si mi prst u dupe stavio kako je skočilo. Ovo je zadnji aps, da. Evo ga. Farmer neki me ubio. A šta on pokušava, brate, kad nema bombu? Bravo, Nikola. Kakav nožić, brate. Ne trebam ja AWP. A znate li kakav AWP planira lik da kupi? Pa niste zesti. Lik planira da kupi AWP sa stikerima koji su nikad vredniji. Prošao mi kroz mol, ima 10 HP-a. Na sajtu je, verovatno. Uzmi kalaš. Kalaš uzmi, molim te. Bravo! Šta si teo da kažeš? Bravo, Aco! Jesi to teo da kažeš? Aco, mafija! Slušaj, ako ima neko od vas koji ima neki vredan skin i ko hoće da ga proda, slobodno možete da se javite. Ili ako hoćete da kupite neki od ovih skinova, sada vam kažem. Malo su preskupi, ali ako neko hoće, no problem. Ovaj se malo se zaleteo, brate, biciklo. Evo, ja ću ovdje na biciklu da stanem i da ubijam.
Znaš ti kako ga je pokupila granata? Vidio si ga. Da, brate, granata primio je kao Cristiano Ronaldo loptu. Gledaj ovo, pa brate. Stvarno nemam pare da ti platim da se smiješ. Kao prošli put na live-ovima za fore. Dobro, čuti dečko, ajde. Da ubijemo bre ove botove. Dve runde nam fale da dobijem taj moć. A gledaj ti moj glock, gledaj ti glock koji imam. E, gledaj, ovo ti je reda glock što imam, ali bez zezanja. Daj ti oko 25 evra što sam ti dao, zašto je mnogo reda 5 evra? Moj je 25 evra. A, jesi vidio nekad moj? Ne. Ajmo short, brzo. Pit. Low je. Pa nije baš bio low, ali mrtav je. Ja gledam, nema asistencije, brate kaže, brato, low je. Gde je ovaj posljednji? Posljednji je li u malom pitu ili na sajtu? Long je nekako. Pit. Za sve sajte, vtf. Šta pričaš ti? Čuo ti. Brate, ubija ovaj, ali farmer me ubija, kripov, sim limon. A pusti, vidiš da znaju samo sve pištoljima. Elka pusa, migranto. Toooo, idemo, ja ću da skočim iz balkonija. Čekaj, nemoj pušaš. Long je pušao jedan već. Ubi tog na sajtu, gdje je. Evo ga u library-u. Dođi sajt, plantaj. Library short. Joj, leđa, pazi, leđa. Bravo, beži, okruži ga. Reloade nemaš metkove, lol, to je bizon, nemoj. Ne, bizon ako reloade, ta animacija se nikad ne vidje kao na AWP-u, brate. I iznenađenje. Ja ne znam, ne lik čekao, ali eto, moćni bizon, posle ne valja pušta. E, ali pazan je, a si ti vidio gdje je on gledao, brate, to se lik sagubio ono, brate. Ne, vidi ga. Pit. Jooo. Ma digao sam puca ljudi. S. S. Joj, plačim se sad rank koji ću da dobijem. Sad ću ti reći, brate. Pa ti možda vidiš pre mene, ali... Supreme. Buuu, ja sam global elita izgubio već i sad dobio. Koji si rank dobio? Nisam jedan. E, ajde brate, moram idem polako, pa ćemo se čuti, brate. Ajde, samo ti piči, brate, ja sam već vidio da si ti Supreme. Nisam ni verovao, znači, izbustovao sam ovog Džidovića i u Supreme čak, dovešću ga. Gdje si ti, mene, samo ti igrao i ušao si u global, ja sam tebi izbustovao u global. Čak ću i do globala da ga dovedem, evo, obećavam, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, subscribeujte sa kanal za još ovakvih videa. Ćao.